Au bre, pa šta vam sad treba, šta je bilo? Nas svi u školi zezaju kako mi nemamo ni YouTube, ni Instagram, ni Facebook, ni TikTok. Da li možemo da otvorimo? Pa ne znam, još ste mali za to. Baš ste mali, ne možemo. Ali mama, nismo mali, meni Mirka stalno pokazuje i pušta mi novu muziku i nove pevače. I meni Marko isto sve. A ja ništa ne znam šta je to. Hoćemo da znamo šta se dešava. Šta misliš, da treba da ih pustimo? Da, molim vas. Dobro, ajde, ajde, ajde. Lozinka! Milislava, dečko kradica! Milislava?
pesama, srce moje, lepo sada. Ćao, gotovo! Gotovo? Živoj mi Instagram ti ne trazu, moram da odreviš prvu sliku, ajde. Nazvam? Da, moram da se sliku. Živojine, kakav ti je ono status na Facebooku LBVK, šta to znači? Pa tata, to je lepa bleja veza kombinacija, to je kao da li neko lepa, kažeš jeste lepa, ako hoćeš neku vezu, kažeš hoćeš vezu, ako hoćeš kombinaciju, kažeš hoćeš kombinaciju, i ako hoćeš neki da blejiš, kažeš hoćeš da blejiš i to je to. Tako se današnje deca muvaju. Obriši to momentalno, blamiraš me pred prijateljima. Ali tata, ali tvoj drugar čika Stojanin mi je lajkovo to, tako da, da li njemu to onda da napišem sve šta osjećam? Alo, majmune, jedan briši to odmah. Dobro, tata. Živojine, samo da te pitam nešto sad pošto si se zbunio. Je li moguće da si okačio sliku na Facebook kako kakviš iz WC-a? Jesi stvarno to okačio? Jesi normalan? Pa sinka mi rekao da postavim to tako izgleda privlačnije. Sad ću ja da postavim snimak na Facebook da vide svi kako te lešim od batine, jel ti jasno? Ako mi stigneš! Sinka, zašto svoje ljubavne probleme kačiš na Facebook, jeli? Zato što ja nemam s kim da pričam o tome! Kako nemaš, možeš sa mnom da pričaš uvek. Znao sam, ne treba otvarati društvene mreže, ja slušam ovu ženu.